U pitanju je najveći svetski turnir, znači svetskog ranga. To je turnir na koji dolaze sve selekcije iz celog sveta, sve reprezentacije i to je ujedno, kao i za našu reprezentaciju, tako i za svaku drugu, izborno takmičenje za evropski šampionat koji će se odigrati u Moskvi. Nakon Minhena ćemo znati da li će učestvovati i na evropskom prvenstvu. I eto, moram da priznam da malo onako imam tremu, neku pozitivnu, ali dobro, mislim da će to sve biti u redu. Pored tebe u toj konkurenciji juniorki, ko je još na spisku direktora reprezentacije? Da, direktor reprezentacije Srećko Pejović je pored mene takođe odabrao iz selekcije zaista sjajnih juniorki Tihu Todorović, Milicu Babić i Ninu Radulović. Nina i Milica su takođe ovako mlađe kao ja, a Tiha je onako starija, ona je 1994. godište i Tiha je onako već jedan oproban strelac i zaista onako ulaže se dosta neke nade u nju da ona može da uradi nešto. Ali u principu i ovi mladi strelci, među kojima sam i ja, su zaista ovih sad poslednjih godina baš dobri. Imamo odlične rezultate zabeležene, tako da u principu ako imamo jednu baš jaku ekipu. U kojoj disciplini ćeš nastupiti? Nastupit ću u disciplini vazdušne puške, znači vazdušna standardna puška. Gađam, znači, za juniorke. Ekipno i pojedinačno ili samo u jednoj disciplini kategoriji? Pa, nadam se da će biti i ekipnog nekog plasmana. Šta očekuješ? Pa, očekujem da dam sve od sebe, da se nekako uklopim u sve to. To je moje prvo veliko takmičenje, najlepše strelište na svetu je u pitanju. Zaista, tamo dolaze već ono neka imena u streljaštvu, ono, bukvalno koje su ako, zaista pravi uzori i nekako smatram to kao jednim velikim iskustvom i nadam se da ću tamo uspeti da ostvarim neki dobar rezultat, ako ne i neki sjajan.